Ovog ponedeljka počele su obaveze ne samo za osnovce i srednjoškolce, uveliko se pripremaju i predškolci da krenu sa nekim novim obavezama. U svim objektima predškolske ustanove Duga organizovane su priredbe dobrodošlice, nalazimo se u objektu Sunce, razgovaramo sa rukovodiocem ovog objekta, Draganom Đuknić, da li je sve spremno da predškolci napokon budu i dobrodošli. Danas je sve spremno, predškolci polaze, dobrodošlica je u gradu danas u 15 časova, na seoskom području je bila jutros od 8 sati, ukupno predškolaca ove godine ima 452. U ovom objektu koliko njih će pohađati predškolski program? U ovom objektu je jedna vaspitna grupa predškolskog programa u trajanju od 4 sata, pohađaće 32 dece. Ko za njih priprema priredbu? Za njih pripremaju drugari iz preškolske grupe koje borave u celodnevnom boravku. Period pred polazak u školu je zanimljiv zato što je tada i najintenzivniji dečiji rast u svim oblastima i motorike i kreativnosti. Pa kako je preškolski program osmišljen? Preškolski program naše ustanove je osmišljen prema planu i programu za sve dečije aspekte iz svih razvojnih oblasti, znači iz razvoja govora, iz početnih matematičkih pojmova, iz upoznavanja okoline, iz oblasti fizičkog, muzičkog i likovnog vaspitanja. Ove godine kreću i veliki radovi u okviru objekata predškolske ustanove Duga, sigurno da će se kada sve to bude gotovo i kapaciteti proširiti. Kapaciteti će se proširiti, naravno, u objektu Duga treba da se izgradi za 3 vaspitne grupe, objekat Sunce takođe će se proširiti, renovirati i prostorije u osnovnoj školi Milan Ilić Čiča. Da bi deca bila zdrava, naravno potrebna je fizička aktivnost, ali i izbalansirana ishrana, ko o tome brine? U našoj ustanovi o tome brine nutricionista i glavna sestra naše ustanove o ishrani i uopšte o fizičkim aktivnostima, vaspitači i drugi saradnici, naši psiholog, pedagog, na čelu sa njima mi učestvujemo u svemu tom. U svakom slučaju, lepo druženje, puno igre, puno toga će i da nauče kao najlepšu pripremu za školu. Pa ovo je neki najlepši period dečijeg života, kada se deca pripremaju za život, kada upoznaju nove drugare, kada se socijalizuju i kada jednostavno nastavljaju sa svojim vršnjacima dalji boravak u školi. Ispred dečije predškolske ustanove Duga, ispred našeg objekta Sunce. Da vam ovo budu najlepši dani u vašem životu i pravo druženje. Deca iz pripremne predškolske grupe celodnevnog boravka za vas će izvesti jedan mali program, to jeste dobrodošlicu. Izvolite. Vrtiće, znajte, škola pre škole, gde deca nauče da drugu decu poštuju i vole. Nauče da je druženje sa zekom i mecom lepše druženje sa drugom decom. Jedan dečak liza belu grudvu snega, a sad leži bolestan, potrebna mu nega. Pije tople čajeve, guta aspirine, a kad grlo ispira, 2-3 puta kine. Apčiha, apčiha. Naš je čika doktor danas dobre volje, pogledao mi jezik, pa je mami rekao, sad je mnogo boje, nije beo više. Zatim reče tiše, može opet jesti voće i slatkiše. Čas je crven, čas je žut, čas je vedar, čas je ljut. Prvo oko znači stoj, da ne bude posle joj. Drugo oko znači pazi, nemoj nešto da te zgazi. Treće oko srećan put, ne zameri što sam ljut.
su oči, čije su uši, čiji je osmeh i sjaj u duši. Da si lanaca zlata, stavila bi te oko vrata. Da si cvijet iz rose, stavila bi te u moje kose. Ti si najlepše biće ove planete, u srcu te nosi tvoje drago dete. Kada je jesen, pitaju deca. Kada je jesen, pita i mica. Jesen je kada vetar jako šiša, pada lišće i pada kiša. U jesen ptice na jug se sele, u jesen beremo jabuke zrele. Ja volim jesen, dunje mirišu, a slatke kruške se njišu i njišu.